Fortnite igrač protiv dva lovca, ali smo na staroj mapi. SMG ovde, aka ne znam da li to smemo na početku, tu uzmemo ili... Idemo! Hej! No! Oj! Ja se ubijem, oh my god! Ćao! Oh my god, oh my god, malo ćemo vidjeti! Ne, uzet će aka, uzet će aka. I ne zaboravite, oni mogu da vide sve vreme gde sam ja, ali ja nemam pojma gde su oni. Oh my god! On bukvalno može da vidi ime moje, izgled! Yes, let's go! Oh my god, oh my god. Ali problem je kada ja njih ubijem, oni opet se stvore. Tako da, možda sad od negde u tiltedu, možda sad na neko cilje snajperom, ja nemam pojma. Iskreno, sada će postati još teže jer tek sad ne znam gde ste i možete biti full loot. Možete me gađati iz daljine, ja neće imati pojma gde ste. Oh my god, RPG! Oh my god! Uzijem ovo. Oh, what the fuck? Ne, sting bombe nisu fair, sting bombe nisu zapravo fair. Sting bombe nisu fair. Okej, beži. Moram se bukvalno full zabilati. Ne, kako ovaj mali opet baci sting bomb. Moram se pomirati bukvalno. Ako stojim u mestu, sting bomb možda mi skine pola health. Definitivno sam potrošio sve sting bombs. Ma da, 100%, jednu si bacio na mene. Ne znam ni gde si, samo čujem sting bombe. Ajde. Oh my god, oh my god. What? Na, rift go. Oh my god. Kome sad puca, da li je to Stefel, Boris, ja nemam pojma. Oh my god. Beži. Nisi ušao rift, to nisi ušao rift, let's go. Kid Viega. Au, ako vi ne znate snajper, ja sam gotov bukvalno. Zato što možete me snajpati u bilo kojoj sekundi. Leteći bush. Šta se ovdje dešava? Ajde, lende slobodno, ajde, lende. Koji vi loot imate? One shot, ne. Definitivno nije one shot. Bukvalno jeste, kino sam sam HP. Ako sad je one shot. Hvala, Boris, ti mi pomažeš. To, deci, let's go! Hvala Borise! Hvala Borise! Let's go! Sad je one shot. What the RPG? Oh my god! Kako ćemo da pobedim? Sad je one shot, ljudi. Samo pomožem. Kako isti kid. Jel pucamo rakete, Borise? Kako se ovo sviđa? Oh, nahvala. Opa, mali nema shield! Okej. To je dobro. Mali nema shield, okej, to je dobro. Let's go! Kako sam tu uspio da preživim, nemam pojma. Okej, fore, sada ja ako ću da popam jedan mini shield, ja moram da napravim full box. Jer ako oni nađe jedan snajper možda me one shotuje čak i da sam full health. Ej! Ajde. Oh my god, one shot si. Please, AR, šta radiš? Bori, sećaš se ovoga? Sećaš šta se dešavalo kad sam ja bio na toj planini, sećaš se? Vidimo sad kako se tebi sviđa. Kako se sada sviđa, a? Kako sad sviđa RPG tvoj? Tvoj maleni RPG, a? Jel ti sada bolje? Nemaš materijala, a? Samo zada! To je to, let's go! Aj čao, mali, aj čao! Tvoj RPG, uživaj. Ali oni će samo nastaviti, nikad neće prestati da se respawnuju. Oh my god, više riftovi. Hvala Borise. Stefa dolazi na tebe, sini, Stefa dolazi na tebe. Ej, zadu. Oh my god, P90, da li si ti normalan, Stefa? Dead. Let's go, Borise! Tvoj RPG! Borise! Tvoj RPG! Iskreno, Borise, ti si na mom timu. Stefa ko da je jedini protivnik. Boris i ja zajedno radimo protiv Stefa. Eto, tako mi izgleda. RPG! Jesi moj tim došao i predo RPG u ruke, kao. Stefanova ti RPG. Tako si idemo novi RPG, a? Novi RPG, da li si ti normalan? Oh my god. Oh, you're so dead, bro. Koliko si dead. Ali sad ne sam da se zezam, zato što već moram da krenem na svoju prvu misiju, jer ako me samo napade, neće ništa uspjeti da uradim ceo game. Nekoliko trenutaka kasnije. Okej, sad je malo čudno. Previše je tiho. Ne čujem nikve riftove. Da, ovdje izgleda ništa nije ni izlutano. Tako da s time rečeno, idemo na moju prvu misiju. Hoće mogu da dele loot između sebe, tako da oni će uvek biti full. I, ovo mi je trebalo.
Let's go. Ok, može se sada upišati. Ajmo, zlatni skar, kako bi želao zlatni skar da dobijem? Ili čak zlatni skar? Ne, nemoj kada dobiješ. Da, nemoj dobiješ zlatni skar. Ok, P90 to već imam. Oh my god, ovo je izlutano. What the fuck? Još vreme za šta? Za RPG baby! A imam samo jedan tablet, neće neće. Oh, what the fuck? Oh. What the fuck? Ti si sve... Ti mene špionirao, šta si ti radio? Kako ti znao da je tu rift? Imam svoje načine. Barem sad znamo da nije pored mene. Eto, to znam. Boris je možda tu negde. Možda je negde čak stavio i zamku. Da, to isto moram da gledam, oh my god, moram provjeravati i zamke. Da li vi imate shotgun? Ja nemam. Nazvao sam. Ne, ni ja. Da li shotgun ne postoji u kreativu, šta je ovo? Ne, ja mislim da u chapter 1 zapravo nisu ni postojali shotgun, koliko se ja sećam. Da, svi samo koristili AR. Zapravo da samo koristili SMG-eve. Da, u ovom posljednjem update-u, da, u sezoni 6, samo su izbrisali sve shotgune, tako da ovo jeste stvarno. Lažem. Ovdje sam moram biti pažljiv zato što ne bi me čudilo da sad negdje zakempaju se onako s tim granatama sa RPG-em i onda samo da me... Ne znam previše ti hoće. Zapoksat ću se. Svaki slučaj. Moram da idemo ovako. To je to. Let's go. Prva misija gotova. Let's go. Moram da si prvu misiju spravili, druge nećeš. Šta treba znači kao šta? Zaustavit ćete me. Hajde baš. Hajde baš da vas vidim. Borise, gdje si beš ostavio onih 12 raketa? Mislim da je u nekoj kući. Okej, znači to je Boris mislio. Kad je rekao ne izvrsti druge misije da 12 raketa, znači otvorili su koliko? 5 ammo boxa da bili samo rakete i sve će to iskoristiti. Super. Oh my god. Oh my... Skino mi ješ. Šta te je skinula? Šta mi je skinula? Ti si mi skinuo! Ja, niko nije tu, bro. Bukvalno te vidim na mapi, niko nije tu, ni Stefa. Ja samo lootem tilted. Nisi upušao, okej. Tu je negde, sigurno špionira me. Šta smo joj začeli? Da. Ali ima nešto... Ali ima nešto... Tu! Šta mi planirate, šta su ovi? Ja ne mogu da vidim šta tako. Ti ćeš to, ja ću to. Ovde si bio, Borise. Ali izgleda više da nema. Otišao si. Ne. Bukvalno još uvijek lootem tilted. Tilted je već gotov, svi smo izlutili tilted, ovo prič neće raditi. Dobro, sad lootem loot lake. Kako sam tako brzo otišao, nisam čuo rift, nisam čuo grappler, znači mora da je laž. Ti si na ovoj planinici kod flasha i gledaš sad sa high grounda u fabriku dole. Da. Ovo je zapravo creepy. Let's go, ovo je zapravo odlično našao. Pogledajte, fali mi još samo još ovo mi fali bolje. I onda sam full. Oh my god. Mi smo gore, čujem kako će plavi čest, ajde vidimo. Please. To već imam. Lik od Lucky-a, bro. Šta je bolje da nosim? Ovo ili ovo? Iskreno, možda je bolje i ovo. Zato što ako uradim ovo, njih dvojice mogu gađati, razumeti, da me laseruju. To je ljubičasto. Šta je ljubičasto? To je ljubičasto što si dobio. Nisam dobio ništa ljubičasto, što pričaš. Da, definitivno. Sad nešto. Proveri svoje pivoke. Znate i čuveta. Shotgun? A tu su svi shotguni bili u prvom uvetu. Tu jesu bili. Borise, ajmo polako ka lokaciji. Treba da započeti projekt. Sad sam si ljuto da me neću i pogled ovo. I beskonačno raketi, ne postoji limit. Ako oni ovo ne znaju, ovo će zapravo biti jako dobra stvar, mogu sam da ih spamujem. Oh my god, Diplodocus. Where's the Diplodocus? Koliko sam često otvorio, konačno. Ovo će da ovo da uradim. I da vidimo da li će ovo da upali, please. Trebalo bi da radi. I onda krećem. Let's go, to je to. Sada. Gdje su oni? Izgleda nisu kod Paradise, zato što tamo se ništa ne vidi. Znači mora da su kod burgera. Ja mislim da će možda doći s one strane. To jest nadam se jer smo ovdje sve uradili. Vrat tamo gore. Da, možda je tamo negdje iz nekog brda.
Da. Vidimo te. Oh my god, what the fuck, već me hito. Šta ste vi sagradili, šta je ovo? Oh my god. Šta je šta bih ti uradio ovo? Šta ko je uradio ovo? Šta ćemo onda? Šta ko je uništio Paradise? Oh my god, mogu uništiti Paradise raketu. Oh my god, chill out, stinger, natama, chill out, chill out, chill out, chill out. Freaking RPG, znao sam, znao sam RPG. Jedini. Znao da će biti RPG. Freaking reloadao. Oh my god, jeez, imaju previše materijala, liko ne mogu da ih hitam. Oh! Na. To je zvučilo blizu. Na, ne, uopće dobro, zato sam ja promašio. Opa! Opa! Na. Prvi hit, konačno. Prvi hit? Oh my god! Double scar, kako treba izbogu. Čak ti uništi buildove i ja ću da... Healuje se tamo, healuje se tamo. Ovo je bukvalno rat raketama i neće izaći iz te baze, a neće tamo samo ostati tu. Vjerojatno imaju i heal, a? Vjerojatno imaju ti čak džagove i sve. Oh my, ne mogu da izađem ni na 2 sekunde da ne buildujem. My god. Više materijala, dude. Tihi ste previše, joj. Ali mrzim kad se fightimo, onda budete tihi, nešto spremate. Nešto spremate, 100% nešto pokazujete jedan drugom onako. Ja ne mogu da čujem. Ne pucate, what the f***, šta radite vi? To je to, to je to, neko hitom, neko hitom. God, full damage. Ovdje se suzu jedan. Ajde, šta svi plašite što niko ne dolazi, samo tamo kampujete ko nubovi. U, tu ko neko puša. Oh my god, Boris. Ajde, dolazi. Ja da dođem, ja. Da ti, ti moraš da uništiš. Da, ovo je otvor. Oh my god. Oh! Eee. Malo smiri, malo smiri. Sad se bojiš. A tvoj drugar? Malo smiri, malo smiri. A tvoj drugar? Bori se, znaš što da radiš. Da. Oh my god, ne! Jedan low i odmah se bojite. Ne znam gdje je Paradise, ne znam ništa. Ne znam gdje su oni. Okej. Bežimo. What the fuck, nema šance! Nema šance. Vidim Borisa. Ej, ne, ne. Boris, ja sam... Tu su obojice pobjegli. Ti su možda samo... Mi ste obojice pobjegli. Izgleda zašto je Boris bio low. Stefa se plašio da ostane sam, tako da. Bojim se, ne znam, nisam čuo Stefin Rift, to je problem. Mislim da je on pobjegao, zašto je rekao bežimo. Nađemo se tamo, nađemo se tamo. Vidiš mu je plavo na mapu. Ide treću misiju. Da. Očekujem onda će treća misija biti najteža. Mislim i ovo je bilo dosta teško, skoro da sam umro, ali... Ali nisu sve iskoristili, 100% imaju još raketa. Izgleda onda vreme da ja pokupim ovu misiju. Malo čudno što ste tako napustili, ali dobro. Meni ne smeta, sam moram biti pažljivo da zamke ako nađem. Ovdje je Stefan, mogu ti reći da nema zamke. Nema. Eda, to sam da se čuli za burger. Očigledno, dobro zapravo što bi ja tebi verovo. Ti još da me ubiješ. Oh my god, what the fuck? Oh, no. Bila je zamka. Oh my god, ne! Izgleda da je vreme za fight. Fight? Koji fight? Skin. Ha? Koji fight? Nema fight. Gdje si? Si riftao? Ja sam otišao. Oh my god, ovaj lik leti. On se riftao, nis nis konto. 100% je bio rift. Dok sam... Oh my god.
Ček, gdje je paradajza? Oh my god. Paradajza nema. Vi ste mislili paradajza? Vi ste, zato vas nije ni bilo briga. Oh my god. Vi ste uništili paradajz sve ovo vrijeme, nisi morao ni dolaziti. To je kupilo Borisu vrijeme da sagradi našu pravu zamku. Evo uništio paradajz. Oh my god, ja da sam uništio burger, ja bi već pobedio ovaj cijel klip. Da sam znao. I hito me dinamiti sve, oh my god. Dobro, znači sad je vrijeme za pravo finale, jel? Burger je bilo sve vrijeme fokus. Vi ste ovo vratno uslijeli već na početku i onda ste znali da će... Oh my god! Ovo vratno neće naći nikav loot isto da ovdje se mi sve pokupili, naravno. Da budem iskren, ako ispucam samo ARom i RPG-om neće biti dovoljno. Vidjeli ste i sami, sam malo prekako se fatli, tako da morat misliti nešto drugačije, sad ne znam da li... Šta drugačije, šta mogu da uradim, njih dvojica su. Ovo zapravo možda bude dobra stvar. Da li da... Ne znam šta je bolje, ljudi. Ovo ili ovo bolje, aaaah. Mislim dalje bolje ovo. Vide gde sam, neće to nikada upali. Džabe, ako što ima mjesto, oni će mene isto hitati. Aaaah, koliko me mami, pogledajte ovo. Ne mogu. Ovo je već bolja strategija, ovo ću uzeti. Zato što mnogo je teže se odbraniti toga. Očigledno znate već gde sam. Ajde da vidimo, ko će uspjeti da pobedi. Kako vam se ovo sviđa? Naravno, već neko skida buš. O, nisam jedini, super. Super. Dođe. Bori se dođi gore. Ne. Stave stvari. Da, 100% ukolim ste vidjeli da jesam. God, već nemam ono. Ovo moram samo da bežim. Toliko je teško zabraniti od ovih granata. Iskreno poslužit će. Nisam ih ni jedno freaking hitao. O, kraken je. Oh my god! Nemo damage. Oh my god. Ne mogu niko da se probijem. Okej, ovo zapravo vidim kad idem tamo. Beži. Šta da radim? Kako mogu da vas pobedim? Imate freaking 50 miliona ovih raketa. 50 miliona materijala. Imate bukvalno puno više materijala od mene. Pustite koliko hoćete. O, healo se. Mogu da čujem. Kako klik će. Oh my god, come on! Okej. Ovo je zapravo sve promijeniti možda. Svako je granate, znam da si tamo. Oh my god, what the fuck? Ovo lik je zapamtio gdje ostaju svaki item. Ako Stefa zna da je tu ostavio item, znači mora da zna da je ovdje posle neku zamku. Okej. Možda biti jako palje što radim, zato što zamke mogu biti bilo gde. Sad se već približao. Ko sad koga hita? Šta ćete sada? Imamo healove, ne vrijeme. Ako vi pucite mene, ja mogu vas izgled hitam. Oh my god, kako, kome freaking hito. Oh my god, kome je krekao. Pogledaj si mi 24 white points. Oh my god, nema šance. 35. Oh my... Sav heal smo doneli iz Pleasanta ovde. No freaking way. Ali pa nastajeramo, možda ću trebati da pušem. Neće. Nemam samo da ga spamoš. Kako je daleko kad imamo snajpere, bro. Ovo je toliko loše.
Borise, imam 10 ovoga, podu mi u ruku. Imam 10. Evo, sam vas popne opet tu gore. Da si bio pre. Da, da, molim te, spopni to. Da, da, molim te. Loša ideja. Ne, bilo je vrlo dobra ideja. Ne! Oh my god, let's go! No way! To mi je trebalo, to mi je trebalo, to mi je trebalo! Ne, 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 ne. Ne, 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 to mi je trebalo! Ne! Let's go! Let's go! Oh my god, przo, przo, Štefa dozi, przo, przo, Štefa dozi. Oh my god, i dalje nisam pobedio, i dalje nisam pobedio, to je fora. Evo, kad budete gledali klip, kad budete gledali klip, let's go! Možda se neko tu, zabi se neko i dalje tu nije, to je dobre! Bacio bukan granatom. Kako si ti umrat full damage-a, bruh? Granat. Teleport, imam 1000 pinga.